Gdje su ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu dojam novi serijal Vlog sa Vazora, tako da ovo bi bilo dobro da pogledate, savno je, muziku sam isključio zbog copyrighta. Tako da možete da vidite nekoliko delova, ovaj deo sam ispacio na Instagramu, zato što su pevali Fox i Krsa, Koski Lada 3, mislim pustali, nisu pevali. Ovdje sam snimio kako ovi drugi voze sutra kosa posle drugog dela. Mislim da ćete da vidite gdje sam ja vozio sutra kosa. Tako da vredilo bi da pogledate do kraja, naravno. Tako da bukvalno pre nastavka videa ostavite like i subscribe. Da dođemo do 100 subscribera, ako možete, to je napomena, to je vama sekunda, a meni mnogo znači. Znači, meni mnogo znači. Nemojte da ste palavi, lupite like, lupite subscribe, ili su vas proganjati u snovima u 3:33 ujutru. Šalim se, malo šale na stranu. Ako se pitate kako je bilo je dobro. Što se mene tiče, bilo je dobro. Nije bilo loše. Lepo sam se proveo. Iskreno lepo sam se proveo, ne mogu da kažem da se nisam lepo proveo. Vozio sam se 7 puta, ja mislim, ne, 6, ali ostalih 5 puta nisam snimao, jer bi video trajao ihaha. Tako da, još malo pa se završava klip. Tako da, ovdje sam ja vozio, ja mislim. Da, ovdje sam ja vozio zato što je ovo snimak od vozila. Šofer mogu da budem. Pišite u komentarima da li mogu da budem šofer po vama. Tako da, još jednom kažem, ostavite like i subscribe, nemojte da ste palavi. Šalim se malo ljudi, šalim se. Treba malo da se šalimo, tako da, ajde polako da krenemo da odgovorimo klip. Tako da, to bi bilo to od ovog klipa, ja se nadam da ste uživali u klipu. Ako ste uživali u klipu, ostavite like i subscribe, a mi se vidimo u nekom od sljedećih videa. Veliki pozdrav!